Dubo, pa ja znam za jednu bocu rakije skrivenu u uredu. Milina šljiva, specijalna, stara 20 godina. Pa stvarno? Da. Kako ja nisam nikad čuo za to? Pa, samo ja znam gdje je ta boca. Dobro, pa gdje si je sakrio onda? Pa... Što? Moždani. Imaš moždani. Ljubo, zove doktor odmah. Nema... Ja sam doktor. E pa onda bi možda mogao pomoć Željku. Šta je meni? Upala s lijepog crijeva možda. Šta kažeš, jel bi probao specijalnu rakiju? Ja više ne pijem. Si siguran? Daj, prekini, pišat ću se. Dosta. Evo, ja ću te pustit, ti vidi način i onda se vrati u muka. Može? Au, pišaš ti? Pa možda, zaležem! Ne mogu, pišat ću se. Moje življe.